Kako je Republika pisala, pevačica i pobednica druge sezone Zadruge Luna Đogani dobila je ponudu od produkcije realitija Elita u iznosu od neverovatnih 50.000 evra, a povodom ovih navoda oglasio se njen suprug Marko Miljković. Naime, kako je Miljković istakao, njegova lepša polovina koja se nedavno porodila neće biti deo popularnog TV formata, kao i da joj tako nešto ne pada na pamet, pogotovo jer je nedavno po drugi put postala majka. Može samo Elita da dođe kod nas, ako joj dozvolimo. Luna sigurno ne ulazi u Elitu, niti joj tako nešto pada na pamet, rekao je Marko na pitanje da li će njegova supruga prihvatiti ponudu i pojaviti se pred kamerama. Na 7 dana, prenosi Srbija danas. Podsećanja radi, kako je naš portal pisao, Luna Đogani dobila je ponudu da se u Elitu pojavi na 7 dana za 50.000 evra. Luna je veoma popularna, otkako je sredila život i zasnovala porodicu. Pokazala se kao dobra supruga i majka, ali je zato u medijima nema toliko koliko bi to njeni fanovi želeli. Mnogi su pisali da bi hteli ponovo da je vide, u realitiju, pa je za kratak period u koji bi mogla da se uklopi i pored svih privatnih obaveza dobila veoma primamljivu ponudu i vrtoglavu sumu, koju bi malo ko odbio, priča izvor blizak Đoganijevoj pa dodaje. Međutim, poznavajući Lunu, teško da bi se ona odvojila od Lane i Mije u ovom trenutku. Trenutno je fokusirana samo na njih i mnogo im je posvećena, ali nikad se ne zna. Ona se još nije izjasnila. Ostalo je da javi pod kojim okolnostima se pojavila i kada je realno da se organizuje zbog bebe s obzirom na to da se tek porodila. U svakom slučaju, publika je izrazila želju da je ponovo gleda 24 sata pred kamerama. Pogotovo sada, kada je dosta zrelija. Ostvarila se kao supruga i majka, pa ljudi hoće da je vide u njenom novom izdanju.